treba da ima. Može to, može i to. Ja sam upoznao Irenu kroz taj zahtev udruženja. Roditelji koji imaju dete sa smetnjama razvoju dobiju bar jednu platu kući. Je mogla obično majka, nekad se posjeti tom detetu. Šta je tu? Što je to problem? Nisu ni siromašni za te stvari. Da ne govorimo o stepenu korupcije, o tome da se ljudi obrađuju poslove po 60%. Što, sve to kad se družimo energetiku i poljoprivodu, to su dve stvari na koje Srbija može da skoči gore. Kad se to sve zavrti, kad se to napravi, verujte mi, neće biti ista Srbija. Vratit će se otpek na lice, ljudi će početi razmišljaju šta mogu svoje dece da mogu ići. To su sve stvari koje su nam tu na dohvatu ruke. Samo malo drugačije je da neke stvari postaju. Ja sam bio gradonačelnik Beograda, imali smo 50 opština koje smo pomagali siromašnije u Srbiji. I uvijek sam govorio, nema subvencija za otvaranje radnih mesta u Beogradu. Subvencije dajte da se otvore ozbiljne fabrike u kojoj su ozbiljne plate po Srbiji. Jer ako date još subvenciju za Beograd, pa svi će doći, svaka će ta firma doći u Beograd, a šta isprazni će nam se Srbiju. I tad sam se svađao, kad sam otišao u Prokup i rekao mi da ovo oni uplata 16.000 dinara, pa sam rekao je to sramotno, to je 150 evra. On me zvao nemački ambasador, kaže, pa niste valjda na nas misli, to je nemačka investicija, kaže, meni je sve jedno, Nemci, Kinezi, Amerikanci, ne može bre plata 150 evra. Pa to je kao robovlasnički odnos, ovi stari pamt, one serije, one Punta Kite ili Koreni, kako se to zvalo. Pa i onaj tamo što u robovlasničkom sistemu je dao deda živi, nešto je već sad obuče da bi mogli da mu radi. Šta će 150, 200, 250 euro? Kako je to plata? Šta je? Čovjek samo preživljava to. Isto. I to je mi podrška i kolega iz Saveza. Znate, neko dođe na vlast. Na osnovu neki glasov. I on ima pravo da upravlja zemljom i njenim resursima. Nema pravo da proda tu zemlju. Jer da su ovi pre nas prodavali, da danas više ne bi ni bilo u Srbiji. Znači, rudnici moraju da ostanu u vlasništvu države. Reke i zemljište. Privatno u redu, ali ono što je država ne može se prodati strancima. Ne može, naravno, ne može. Ne može. Nemam ja ništa, ja sam siguran da će ovi Kinezi bolje da vode Bor nego što ga vodio Sosa. Nije to baš toliko teško, mislim. Znamo mi svi šta je tu rađeno i ko je iz toga iznao desetine i stotine milijuna. I gospodo, rudnici, to što je ispod, to mora da ostane vlasnik od države Srbije, ljudi i stanovnici Srbije. Isto taj PKB, kao došli neki Arapi, sad ne znamo više ni zemljište da obrađaju, to je Arapi da je obrađaju. Mislim, dajte. Znači, zakon, koliko ste platili, toliko, koliko ste uložili, toliko, kada je dobit, tolika, nama se vrati, a onda možda samo se dogovaramo, možda napravimo neki dogovor da vi to vodite, da imate profit od toga, ništa nije sporno, ali mora bude naš. Mora da bude naš. Mi smo jedina zemlja koja na kraju neće imati nijednu državnu banku. Pa kako sad u Nemačkoj 30% vlasništva banaka je državno, a kod nas ne sme ništa da bude? Pa kako to može? Pa nije baš da je to normalno. Mi imam objašnjenja, državni kapitalizam nije ništa što je strašno. Pa DHL, ovi što radno se u poštu po svetu, 65 milijardi godišnje prihode, duplo više od naših što mi se napravimo. Matiš, ko je vlasnik? Nemačka pošta 100%, znači državna firma, pa šta je problem? Ja zaista ne shvatim. Znači, mislim da ekonomski možemo jako brzo napredovati. Da te uložimo obrazovanje, jer je to neka stvar što više znamo, deca će nam biti pametnija, konkurentnija. Da se posvetimo njima. Znate, gledam one snimke, ona devojčica udara šamaru, druga devojčica. I to je strašna scena. I jedno dete ima 15 godina i drugo dete ima. Jedna i druga su deca. Ovdje roditelji očigledno da nisu baš bili kako treba, ali to okruženje je dodatno. Hajmo da uradimo nešto za tu decu. Ta deca gledaju tu mržnju agresiju koja dolazi s vrha, a onda nalaze način da se tako ponaša. Po Beogradu ne možete da vozite više, ne samo zbog Vesića što kopalo stalno. Vratite više, ajde, iskopaj sve što imaš, vrati te kocke, premontaj to i završi više. Nego ne možete da vozite, svi su nervozni, svi trube, svi skaču jedni na drugi.
Znači, agresija je, osjeća se u vazduhu. Sve da smanjimo to. Hajde, to ne krene od ozgo. Pa pogledamo u Skupštinu Srbije, to ne može da ostane normalno. Šta oni tamo izgovaraju? Ja sam to Mariki pričao pre godinu dana, još dok nije odluka bila bojkot u Skupštinu. Šta oni ljudi tamo pričaju? Kako se zove, Atlagić, nešto od tog krena? Čovječ, onaj Stičević, oni ovdje. Šta vam je bre, ljudi, bre? Šta vređa te ljude, na šta to liči? Porediš neku rektorku sa svetom kravom, šta ti je, da li si normalan? Pa ko ti dao tu da sediš, bre? Ti ste još gospodin, čovjek, poslanik, bre. Kad dođeš u svoje mesto, kažeš ja sam poslanik, bre, ti si glas naroda tamo. Šta su ti normalan? Hajde da pričamo o pozitivnim stvarima. Kreće ta neka zadruga, kako se to zove? Isto vreme kad deca kreću u školu. Sad svi pričaju, jao, zadruga, prijavio se 75.000 ljudi, a prijavili se mnogi da neke pare dobili, između ostalog, da imali koji sve tako se budu slavi. I gledaj, tog istog dana, u Srbiji u školu prvi razred, krene 60.000 deca. Preko 3.000 učiteljica i učitelja, ih sačekaj. Za malu platu, zaista malu, sad ne da su došlo 50.000 dinara na kraju. Znači, oni prime tu decu. I sledeće 4 godine se posvete toj deci. Uče ih ne samo matematiku i srpski, mislim da ono, množe deli. Uče ih nekim vrednost, uče ih šta je prijateljstvo, uče šta je drugarstvo. Uče da milion stvari. Hajde pričamo o njima, mislim. Hajmo tim ljudima, oni su heroji. Oni svake 4 godine, oni više provode vremena s našom decom nego većina roditelja koji rade. Hajmo njima da pričamo, da pokažemo kakvih sjajnih ljudi ima u Srbiji koji rade svoj posao. U svakoj oblasti imate tako nešto. Imate lekare koji će vam sve pomoći, imate i neki koji nisu najbolji ljudi, ali većina jesu. Većina jesu. Hajmo pričamo o njima, hajde napravimo zemlju u kojoj više nećemo pričati onom, kako su je, Đukanović, ne mogu zapamti ime ništa. O Đukanoviću ili o Rističeviću ili... Dajte da deca više ne znaju, znate ko je političar. Ja sam čovjek koji kad šetam ulicom kao da sam uspješna jarka, ti znamo gledaš. Nije baš prijatno, neki me malo pohvalno, neki me malo izvređaju, i su i tako dalje. Nezgodno kad si s decom, kad si sam, onda to nije problem. Ali, da, šta je Đilas? Ja otišao po dete u školu, došla jedna baka, vodi unučicu tako 2,5 godine. I kaže ona, jao, ali biste mogli samo da se upozna moja unuka. Gledam ovo dete, kao upoznat bi se ima. 10 reči, znate izgovor. Ja kažem, pa mogu, što? Mislim, ne znam. Ona kaže, pa znate kako, mi je sad učimo nove reči, onda učimo da priču. I kaže ovako, vrlo je prosto. Pokažemo televizor i kažemo televizor. Deca tu, ovo je telefon, ovo je sto. I sad, kaže, ima jedan problem. A ja ne karikiram, ovo je zaista istina. Kaže, imam jedan problem, ono dete stalno na televiziji čuje Đilas, Đilas, i mi ne zovemo šta je ta reč Đilas. I kaže ona, zaista, i kaže tom, toj devojčici, evo vidiš, ovo je Đilas. On je jedno biće. I tako sam ja postao biće. Mislim, šta da vam kažem? A, ja želim da živim u zemlji u kojoj deca neće znati ko je Đilas, ni ko je Vučić, ni ko je Obradović, Jeremić, Sergej, ja mogu da znam, on je glumac, neka to znaju, da ne znaju za nas. Ja sam jednu zemlju u kojoj deca, ni Vučićeva, ni moja, neće imati nikakve probleme zbog toga što im se očevi bave politikom. Da će, mislim, to biti okej. Okay. Ja želim zemlju u kojoj će ovakvi ljudi ulaziti u politiku. Koji shvate da, ako neće niko da uđe u politiku, od onih koji vrede, pa onda, na, izvijete, ali da ćete dobiti to što imate danas u Srbiji. Mene svi moji prijatelji su prvi put pitali, što ti se uđeš u politiku? To sam nešto objašnjavao. A kad sam se vratio, a nema ni jednog ko mi je rekao, e, treba da se vratiš. Nego mi si kao što si normal. Imao si firmu, prodao si firmu, imaš od čega da živiš, možeš da hoćeš, što se bre ti baviš politikom? A zato što ako živite u ovoj zemlji, a želite da ostanete da živite, mora se borite da bude nešto valjda bolje. Ja sam se borio na razne načine, kako sam znao i koliko sam znao, koliko sam umeo. Nešto smo napravili, nešto je moglo bolje, naravno. Volio bi ja da mi neka mentalitet nije takav i karakter da prasnem, da svašta kažem, da...
takav sam, malo sam se smirio, ali nikad mi je sedao. Oni koji me znaju, evo zna me Danko malo duže, oni koji me znaju, ranije znaju kakav sam bio. Sad sam ja miran čovjek, tolerantan, fin. Znam da vam to teško djelo je da povjerujete, ali bio sam... Da, ali sam bio... bio sam mlađi na kraju kraja. Ali sam se uvijek borio, moram to da vam priznam. I svađao sam se ja i sa policajcima, kad sam igrao fudbal pa branio za neki klub, tad Vuk Draško je bio, sad se kod danas, igrao po nekim selima, 19 godina oko Beograda, i oni viču, Vuč, Draško, i svašta mi nešto govore, vređuju. Znate, ima ona priča, ko se bavi sportom, treba da čutiš, da ne reaguješ kad te publika re. Ja sam uvijek preskakao ovdje da se bije, moram to da vam priznam. I onda se ja prvi pomijem pa bežim u slačionicu i moji se vatnu iza glavu, da ko ne stigne, taj je problem. A sam se uvijek borio, što smatruo to neka pravda, da je to nešto da se treba boriti. I smatram i da. Eto, to je moje neko razmišljenje i zaista jedno verovanje. I ja vas molim kada razgovarate s ljudima, da ako verujete, naravno to što sam ja ovdje pričao i to što pričate međusobno, da ljudima širite tu pozitivnu energiju. I oni vide da vi verujete, to može da se proda. Ja sam to vidio mnogo puta u životu. Bio sam u PHB-u, bio sam u gradu, bio sam u Košarkaškom savezu. Kad sam došao tamo, bio je dug 1.300.000 evra. Meni Kapičić kaže do kraja godine 2 miliona. Kažem, koliki ti budžet, on kaže 2 miliona. Znači, nema više ničeg. Predložio neki Bora Stanković, neki Ludeković, neki Željko Obradović. Tako sam i ostao kad se vlast promenio. Košarka je nešto specifično, nego to baš Lučić pozove telefonom ko za fudbal, to da znali kolike je. Ima neki Bora Stanković, 90 godina, ima neki Dudivković, ima neki Željko Bradović. E, to je baš tako. Kad sam došao u taj savez, nisu primili plate 6 mjeseci. Ja sam dao svoje pare, isplatili smo plate, rekao, od danas su manje za trećinu, nego da isplatili, dok se ne vrati. Sve smo vratili za drugo. Smejali su mi se devojke na prvom treningu, kad sam došao ih obiđen i kažem, idemo na Europsko, uzmemo medalju i idemo na olimpijadu. On je posle pričao, došao neki ludak, mi ne možete kvalifikujemo na Europsko, on priča o olimpijadu. Su bile za 3 godine prvakinje Evrope. Amo sam dobao Sašu Đorđića sa Bodirogom, pa smo napravili tu neki rezultat, vratili tu neku priču, ko šak, sad smo se malo obrukali, ali dobro, bit će bolje. Znate, samo kažite, či možemo da budemo prvaci i žene i muškarci u odbojci u cijeloj Evropi. Možemo u košarci da budemo i žene i muškarci najbolji u Evropi. Što možemo da budemo nekim drugim stvarima najbolji u Evropi. Samo pravi ljudi na prava mesta i to je to. Zato vam kažem, ovde sa malim nekim, mali, sa velikim promjenama, ali sa nekim stvarima, može strašno puno stvari da se promeni strašno kratko. A onda kad ljudi budu osjetili da pre svega država njihova brine, nemojte tražiti od građana dok i vi nešto njima ne date. Onda će to da krene. Za kraj ću dam još jedan primjer kako to funkcioniš. Posvetimo se u Beogradu porodiljama, trudnicama, majkama, deci itd. I osmislimo da svaka žena kad se porodi dobije paket toliki ovako, zaista toliki. Kome sve što treba za dete, to i 15 dana. Nisu samo financije. Znate, kad se ovdje dete kao sve znate, onda sutra, posebno mi očevi, ništa više ne znamo šta još treba, ne možda shvatimo nikad do kraja. E, vi dobijete sve to, ne mislite ništa. Prvo su nam rekli u našim porodilištima, 2 nova smo napravili, samo ne znate. 2 nova smo otvorili. Zemunsku u kome sam ja rođen, koja je zatvorena, posle toga, ako su shvatili, ovakvi nam više nisu potrebni. Smo otvorili posle 30 godina, Dragiša Mišović, u bombardovanju bilo pogođeno, smo otvorili. Prvo su sestre koje su radile u tim porodilištima bile malo protiv toga, govorile pa nemamo gdje to da držimo, pa to nam je problem i tako da. Posle mjesec dana, kad su vidjele sreću tih ljudi, tih majke koje to dobiju, i kad su shvatile da su one te, koji su deo te priče da te žene to dobiju, nijedan problem više nije postao. Ni prostora, ni ničega, samo treba neko to sve da iznese iz porodilišta. Znači, može. To je suština da može.